Dok sam u političkom azilu, pada Dijana, padaju razni i tada izlazi Vučić i februaru 2021. na jednoj od konferencija Vučić izjavljuje jeste dokazano je da je deo policijskih i parapolicijskih snaga učestvovao u neredima, napadajući pripadnike policije. Znači, ja sam morao prođe na čitavu Golgotu, da kad je Dijana uhapšena i ovi ostali svi, pa pritom, ja nisam imao saznanja da je mene, ne znam, klan Belivuka traži, da sam ja trebao. Meni je rečeno samo da sam ušao u crveno, ako me razumeš. I to mi kaže potpukovnik vojno-obaveštene službe s kojim sam bio na vezi. Ali neko ko zna. Ali, gledaj, između oficira pokojnog za vezu, koji me s to vreme držao u službi, je bio on isto. Znači, mi se znamo. Jer mi kažu ušao si u crveno. Kad se to sve završilo, da, umeđu vremenu, sud prekršajni u Beogradu traži me zbog toga što sam bio jedan od lidera ispred Skupštine sedi. Da dam izjavu, tad su kazne bila na ludačke 150.000 zato